Vrlo interesantna tema, mislim korisna da o tome pričamo, pogotovo u jednom društvu gde su upravo ti neki osjećaji, neki vrednosti i osnovni preduslov da jedno društvo normalno funkcioniše, da može da napreduje, da se razvija i tako dalje. Međutim, mislim da živimo u zaista jednom teškom vremenu i veoma surovom, gde te neke, nažalost, neke bazične vrednosti koje treba da budu osnovni motor, što kaže, pokretača i samih građana i društva u celini, nažalost, mislim da polako, što kaže, idu na stranu zbog određenih vrednosti i nekih drugih osjećanja koje se, nažalost, promovišu kod nas, ne samo u Srbiji. Mislim da je to globalni trend i mislim da je to velika opasnost, pogotovo za te mlađe generacije, nove generacije koje tek treba da dođu, da se razvijaju, upravo da usvoje te neke vrednosti po kojima će da funkcionišu u nekom narednom periodu. Upravo što je sama tema govori, je stid je nešto osnovno što treba da bude neka barijera tome kako mi treba da se ponašamo, kako mi treba da funkcionišemo i kako da komuniciramo sa našom okolinom, sa drugim ljudima, u svom privatnom životu, u profesionalnom životu i tako dalje. I mislim sve dok imamo taj neki strah od drugoga, o reakciji od okruženja, upravo mislim da je to jako dobar mehanizam da mi ostanemo pre svega na tim pravim nekim vrednostima, da ostanemo pošteni, da ostanemo dosledni, da budemo kvalitetni i pre svega da gledamo da promovišemo sve ono što želimo, ne samo nama nego i drugima, i da na taj način može i cela zajednica dobra da bude.